Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Krajem prethodne godine naša televizija realizovala je projekat Interkulturalna događanja. U tim emisijama govorili smo o životu nacionalnih zajednica u Vojvodini. Večeras u emisiji Otvoreni ekran također govorimo o ovoj temi i to o životu Makedonaca u Vojvodini. Tim povodom naša gošća večeras u studiju je predsjednica Udruženja građana Makedonske nacionalne manjine Kiril i Metodi iz Novog Sada, gospođa Vaska Čergoska. Dobroveče, Vaska, dobrodošli na Kanal 9. Dobroveče, bolje vas našla. Evo, za početak večerašnjeg druženja, hajde da čujemo koliko zapravo Makedonaca živi u našoj zemlji, a koliko ih živi u Vojvodini i našem gradu. Pa, brojka koja postoji u zvaničnom popisu od ove godine je 22.750 hiljada žitelja, odnosno Makedonaca, ali na teritoriji Vojvodine je negde oko 11 hiljada, što znači skoro polovina je na teritoriji Vojvodine. Svakako ta brojka je veća, no indiferentnost Makedonaca da živimo u državi gde imamo svoja prava, tako da maltene svejedno je da li smo izjašnjeni ili ne, ali svakako kažem da je i naravno brojka je veća, ali popis pokazuje drugo, zvanični dokument je to tako. A kada govorimo teritorijalno u Srbiji, osim u Vojvodini, gde još žive Makedonci? Pretpostavljam negdje na jugu. Da, pa na sreću nas ima na celoj teritoriji Republike Srbije od 178 opština. U 174 nas ima na teritoriji Republike Srbije. Samo najveća koncentracija Makedonaca je u opštinama Pančevo, Jabuka, Glogonj, Kačarevo, Plandište. Naravno, Beograd ima jako velike broje Makedonaca, Novi Sad, Vršac i u ostalim gradovima. A otkud, kako sam razumela, Pančevo i tamo, to je više tamo u Banatu, jel? Otkud baš u Banatu da najviše Makedonci žive? Pa, zato što negde 46. godine ima doseljavanja, organizovano doseljavanje na tim prostorima i tako da zbog toga ima najviše Makedonaca u opštini Pančevo, odnosno u mesto Jabuka i Plandište. Tako da mogu da kažem da jedino i tu je makedonski jezik u službenoj upotrebi na teritoriji Republike Srbije. Govorit ćemo o tome, dakle, prosto svi Makedonci su i došli organizovano ovde na ove prostore. Ne, nisu svi organizovani. Bili smo jedna država pa smo dolazili na školovanje, na obrazovanje. Tako da evo ja sam jedan novosadski đak, student pravnog fakulteta, tu završila, zaposlila se, udala se i tu ostala i ceo radni vek provela u Novom Sadu. Tako da, znači, nije samo organizovano, nego i samostalno ko je hteo da dođe. Naprimjer, Novi Sad je bio jako lep grad, eto, i kad smo dolazili na ekskurzije, onda nama se to dopalo i onda društvo je došlo i da studira tu u Novom Sadu. Da li se broj Makedonaca u Srbiji povećava ili smanjuje? Nažalost, broj Makedonaca se smanjuje, asimilacija čini svoje s jedne strane, a s druge strane, ona indiferentno, što kažem, Makedonaca koje svejedno je kako se izražavaš, važno je imaš sva prava u ovoj državi. I naravno, natalitet je manji u odnosu na smrtnost sve nacionalne zajednice, ne samo Makedonaca, i to je jedan od uzroka što je smanjen broj Makedonaca.
odnosno makedonske nacionalne zajednice. A ako kažete da isto, da li se Makedonci izjašnjavaju kao Makedonci ili kao domaće stanovništvo, odnosno kao većinsko stanovništvo, da li to znači da onda Makedonci apsolutno uživaju sva prava? Naravno, naravno da uživaju sva prava. Zakon, pre svega, Ustav nam dozvoljava da negujemo svoju kulturu, tradiciju, običaje i jezik. Tako da jeste, mi smo najmlađa nacionalna zajednica na teritoriji Republike Srbije, zato što u zajedničkoj državi mi smo bili konstitutivni narod. E sad, odjedan put smo postali nacionalno malčinstvo, tako da kažem, ili nacionalna zajednica, ali koja treba da uhvati korak sa ostalim nacionalnim zajednicama koji imaju stečena prava i koji imaju dugu tradiciju organizovanost njihova, tako da mi kaskamo, tako da kažem, u odnosu na ostale nacionalne zajednice. U svakom slučaju, stepen ostvarivanja prava koja su garantovana Ustavom i zakonima, zadovoljni ste? Pa, ne u potpunosti. Mislim, zadovoljni jesmo, ali, kao što rekoh, moramo da doprinesemo i sami u ostvarivanju svojih prava, jer makedonski jezik nije u službenoj upotrebi, ima u službenoj upotrebi samo na teritoriji dve opštine u Vojvodini, opština Jabuka i Plandište, i što znači i obrazovanje imamo samo u opštini Jabuka, gde je najveći skoncentrisanost Makedonaca. Od prošle godine, školske godine, izučava se makedonski jezik sa elementima nacionalne kulture, što znači, to je ono, sami mi koji smo, odnosno mešoviti brakovi, doprinose da dođe do slabije govorenja makedonskog jezika, gde su porodice oba bračna druga Makedonci, onda se govori makedonski u toj porodici, u tim porodicama, tako da i deca, naravno, i zbog obrazovanja moraju da pričaju jezik sredine koji žive, što znači, a što se tiče informisanosti, informisanja, izvinite, imamo i u elektronskim i u štampanim medijima. Nažalost, i tu imamo samo emisije na javnom servisu RTV Vojvodina, emisija Makedonsko sonce, koje se emituje jednom nedeljno sa reprizom, i menadžment televizije nam je omogućio od početka 2013. godine, da se reemituje na televiziji, Niškoj televiziji, zato što znate da čujnost i gledanost je slaba, pa sa reemitovanje emisije dovodi do gledanja i južnog dela Republike da mogu da prate emisije na makedonskom jeziku, gde se govori o aktivnosti manifestacije na teritorije Vojvodine. Uvedena je još jedna emisija Paleta, gde se govori na makedonskom, ali sa prevod na srpskom jeziku, tako da svi mogu da razumeju o čemu se govori, o čemu je reportaža ili izveštaj, tako da ta interkulturalnost u Vojvodini na neki način je i sa tim pospešena, jer kultura je ta koja spaja razlike. Različite kulture doprinose da se bolje, naš moto udruženja je
upoznajemo se da bismo se bolje razumeli. Što znači, kultura je ta koja spaja razlike. A evo za ove vaše priče, da li može da se zaključi da je možda stepen ostvarivanja prava nacionalne zajednice, konkretno govorimo o Makedoncima, nešto viši u Vojvodini nego u Srbiji, da su negde Makedonci možda u Vojvodini bolje organizovani nego u ovom južnom delu Srbije? Pa ovako, udruženja su počela da se formiraju negde posle... Prvo je formiran Nacionalni savet 2004. godine, pa tek onda su formirani, prvo je bilo društva prijatelja srpsko-makedonskih, koji su kasnije prerasli u udruženja, ne iz nekih razloga, nego zbog toga da možemo da apliciramo na javne konkurse koje ima na pokrajinskom, lokalnom i republičkom nivou. Znači, kao društvo ne može se aplicirati za sufinansiranje projekata, nego zbog toga. I onda više ima skoncentrisano Makedonaca na teritoriji Vojvodine. Organizovanost postoji i na jugu, ali možda u nekim opštinama gde su manje, onda, na primer, udruženja u Republici Srbiji su organizovana u savez asocijacija Makedonaca, gde je pod ingerencije Nacionalnog saveta, jer Nacionalni savet je vrhovna konstrukcija. Naravno, zakoni su nam omogućili da negujemo svoj nacionalni, kulturni i jezički identitet, a sa donošenjem zakona o nacionalnim savetima, Nacionalni savet Makedonaca ima ingerencije institucionalno da radi u oblasti informisanja, obrazovanja, pisma i jezika, kulture. Tako da to je na neki način dobro, jer oni rade kao institucija, a mi kao civilni sektor udruženja. A udruženja neguju isto tako, osnova je negovanje nacionalni i kulturni identitet kao mi smo na neki način ambasadori kulture koji negujemo, imamo dosta aktivnosti i pripremanje manifestacija, znači negujemo svoju kulturu, prezentujemo ostalim nacionalnim zajednicama i većinskog naroda, svakako i uvažavamo i poštujemo kulturu ostalih nacionalnih zajednica, a mi živimo jedni sa drugima, a ne jedni pored druge, tako da sarađujemo i sa ostalim nacionalnim zajednicama na kulturnim manifestacijama, književno-poetskih večeri, gde imali smo mi jednu manifestaciju gde smo bili prisutni 10 predstavnika nacionalnih zajednica, pesnika, koji su na svom maternem jeziku svako je govorio stihove, govorio o svojoj kulturi, tako da je to jedan lepa saradnja sa ostalim nacionalnim zajednicama. E sad, da se vratimo samo na trenutak na priču o obrazovanju. Vi ste rekli da postoje nastava na makedonskom jeziku dve, ako sam dobro razumela, opštine. Od kada je to počelo? Ne, pardon. Nastava na makedonskom jeziku postoji samo u Jabuci, ali se prave napori da se proširi i u drugim školama i to je predavanja na makedonskom sa elementima nacionalne kulture. To je počelo 2012. školska 2012-2013. što znači ova godina je drugi razred izučavanja makedonskog. I pretpostavljam da ste u kontaktu sa ljudima koji tamo žive i čija deca idu tamo u školu i pretpostavljam da znate da ste čuli kako izgleda to, da li ta deca uspevaju da pohađaju školu na makedonskom jeziku, da li je to sve dobro organizovano, ima li nekih problema?
To je sve dobro organizovano, postoji profesor po makedonskom jeziku koji drži časove, jeste, još nije, tako da kažem, veći broj zainteresovanih, ali nadamo se da će u buduće svake godine biti sve veći taj broj. Nastava, naravno, izvodi se na makedonskom jeziku, odnosno se drže časove na makedonskom jeziku, ali imamo problem i sa nastavnim programom. Tako da, eto, nacionalni savjet... Što znači da je problem sa nastavnim programom? Pa, još literatura nije dovoljno sređena, odnosno oni su počeli da rade, ali nije završeno do kraja sa literaturom. Ali to je zapravo krenulo za decu od prvog razreda? Jeste. I sad kad stignu do petog razreda, šta će onda? E pa dalje, nadam se da će biti obrazovanje i od petog do osmog razreda i kasnije u srednjim školama. Ja se nadam, jel to je naš cilj, jel? Ali interesantno je da na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, na primjer prošle godine, je bilo oko 45 studenata koji izučavaju makedonski jezik, što je jako dobro za nas. Znači, nisu svi Makedonci, ali eto, žele da uče makedonsku književnost i literaturu. A zašto postojanje tih škola u kojima se izučava i uči na makedonskom jeziku značajno za Makedonce koji žive ovde? Pa to je očuvanje svakako jezika. Ako očuvaš jezik, očuvaš i nacionalni identitet, tako da je to jako bitno. Kao što sam napomenula, druga i treća generacija već ne znaju svoj materni jezik, ali čine se napore. Naprimjer, vlada Makedonije organizuje stipendije, odnosno daje stipendije za studente da izučavaju odnosno da studiraju na makedonskim fakultetima, onda omogućavaju sa apliciranim na konkursima da dobijemo sredstva za određene projekte i, evo, na primjer, naše udruženje je imalo 3 projekta za izučavanje jezika dece od 12 do 18 godina. Izučavali su makedonski jezik u Makedoniji, u Ohridu, to je kolevka slovenske pismenosti, gde deca ne samo što su izučavali makedonski jezik, oni su imali organizovano i poseta kulturno-istorijskih znamenitosti, tako da Ohrid, Struga su jako poznati sa tim kulturnim znamenitostima. Tako, na primjer, u Ohridu ima 365 crkava na teritoriji Ohrida, što znači svaki dan da se obilazi po jedan objekat. Onda izučavali su sa profesorom iz Makedonije makedonski jezik, tako da zainteresovanost dece je bila dosta velika. Ne samo što su zapoznali osnove govora makedonskog, književnog i dijalekta ohridskog, upoznali su i kulturu svojih roditelja, predaka i tako da to je zaista lepo za njih bilo i za nas, naravno, i tako se očuva i jezik. A kako izgleda život Makedonaca ovde? Uspitam prosto zato što ljudi koji žive ovde, a druge su nacionalnosti i obrnuto Srbi koji žive u drugim zemljama, kažu, mi smo stranci tamo, stranci ovde. Tamo smo stranci jer nismo državljani te zemlje, odnosno nismo po nacionalnoj pripadnosti, a ovde naša zemlja, ali ne živimo tu. Jeste li vi stranci ovde, stranci tamo ili ste domaći i u Makedoniji i u Srbiji? Znate šta, ja nikad se nisam osjećala kao stranac. Ja se osjećam kao domaći i ovde i tamo kad odem. Ja sam tamo živela 18 godina, a ceo svoj
život, tako da kažem, posle 18. ja sam provela ovde, što znači ja sam na neki način tako bogata što imam dve domovine. I to je jako lepo. A odnos između svih nas je dosta dobar sa ostalim nacionalnim zajednicama, tako da nikad, evo, preko 40 godina sam tu, nikad nisam osetila nikakvo neprijatnost zato što sam Makedonka ili zato što sam druge nacionalnosti. Tako da, eto, to je jedno bogatstvo Vojvodine gde sve nacionalne zajednice žive i rade zajedno. I to je plus za nas. A sad vi kažete da vi niste imali takvih iskustava, da li znate da je neko imao možda takvih iskustava sa bilo kojom zajednicom nacionalnom ovde u Vojvodini ili Srbiji? Znate šta, i ako je bilo, to su pojedinačni slučajevi, svugde ima ekstremne stvari, tako da verovatno, ali nikad ja nisam tako naišla da čujem da ima neke probleme, zato što nisu Srbije i što su, da, različite. E sad, vi ste pomenuli, i evo kad smo govorili sad o obrazovanju, pomenuli ste i nacionalne savete. Kada je reč o nacionalnim savetima, ponekad nacionalne zajednice baš nisu zadovoljne kako nacionalni saveti rade. Evo, kada govorimo konkretno o nacionalnom savetu Makedonaca, šta možemo da kažemo? Vi ste rekli da taj savet je definitivno najviše telo koje brine o očuvanju Makedonaca i makedonske kulture. Koliko savet može zaista da pomogne? Pa svakako da nacionalni savet može dosta da pomogne. Prvo, nove udruženja, ne samo što su organizovani u savez, oni, pojedina udruženja su regionalne kancelarije nacionalnog saveta. Nacionalni savet plaća delovni prostor, struja, telefon, zavisi gde je manje, gde je veći iznos. Tako da, znači, finansijski i po projektima, naravno, po projektima dobijamo finansije, odnosno sredstva za sufinansiranje određenih projekata, naravno, koji su važni i bitni za očuvanje nacionalnog identiteta Makedonaca. Tako da pomože, ali svakako da uvek može i bolje, mislim, organizovanost, ali ne mogu da kažem da nacionalni savet ne pomaže, pomaže sve nacionalne, sva udruženja, tako da čak i dodeljuje plakete svim nacionalnim udruženjama, znači koji su imali u toku godine, evo, na primjer, mi 2009. dobili smo zlatnu plaketu za aktivnost našeg udruženja. 2012. ja sam dobila zlatnu plaketu za organizovanje na neki način negovanje kulture i jezika našeg. Onda naši članovi su dobili zahvalnice. Znači, svako udruženje koje ima određene kvalitetne manifestacije, aktivnosti na kraju godine, pošto 24. decembar je Dan nacionalnog saveta, onda to je, održava se svečana sednica i predaju se zlatne plakete, zahvalnice za ono što je urađeno u toku godine. Dakle, kod Makedonaca nije situacija kao kod nekih drugih gde baš postoje neka neslaganja malo veća. Pa, znate šta, svaka neslaganja treba da se rešavaju unutar svake zajednice, jer to je lepše i kulturnije nego iznositi, tako da kažem, prljavež.
A kada govorimo o odnosu Makedonaca koji žive u Srbiji sa Makedonijom, odnosno sa vašom maticom, šta možete da kažete? Da li je taj odnos negde dobar ili možda bude bolji? Znam da mnoge zajednice u Srbiji koje žive izuzetno dobre odnose neguju sa svojim maticama, pa i Srbija ima tradicionalno dobre odnose. Da li je to slučaj sa makedonskom zajednicom? Jeste, taj odnos je dobar sa maticom. Kažem, pomažu nam, postoji bilateralni odnosi sa Republikom Srbijom, tako da prava Srba koji žive u Makedoniji i mi ovde, eto, tu se na neki način trude da bude podjednako. Mada taj sporazum nije doživio implementaciju, 2012. formirana je komisija koja treba da izvrši implementaciju, poboljšanje na tih odnosa između obe države. Ali zapravo, šta je uopšte dovelo do tog sporazuma? Da li to znači da onda, možda, ne znam sad, vi niste ovde ostvarivali svoja prava koliko Srbi u Makedoniji ili Srbi u Makedoniji nisu koliko nije? Ne, nego da se interkulturalnost između, da se koliko tamo imaju svoje prava i mi imamo tolika prava. Eto, to je taj odnos između obe države. Tako da, Srbi u Makedoniji imaju svoja prava, kao i što mi imamo ovde svoja prava. Da li uvek treba tako vagati na kantar? Koliko mi, toliko vi? Ili je to ipak svaka situacija za sebe? Ne, ne, pa svaka situacija za sebe. Ne treba vagati, ali treba se truditi da se sprovode ove. Samo treba sprovoditi zakone, ništa drugo, mislim. Tako da to je pravo svi u nas. Evo, kada govorimo o nacionalnim zajednicama, negde kultura zaista jeste veoma bitan segment očuvanja. I sad, prosto nekad mislim, kada se kaže kultura neke nacionalne zajednice, mislim da ljudima asocijacija u glavi narodna nošnja i folklor. I ne znam da li još nešto. Da li se, sad malo banalizujem, ali prosto ne da je tako izgleda kao da se čitava kultura jedne nacionalne zajednice svodi na igranje i pevanje. Svakako ne. Znači, treba negovati folklor i izvornu pesmu, ali svakako da kultura je širi pojam. Tu se neguje određene manifestacije, kao što su Dani makedonske kulture, evo naše udruženje ove godine, osma godina neguje kulturu. Znači, književne poetske večeri, makedonske večeri, etno izložbe, tako da malo širije taj spektar dešavanja na kulturnoj osnovi, jer isto očuvanje kulture je očuvanje i identiteta, jer sve to govoriš na svom maternjem jeziku i onda tako čuvaš i neguješ svoj nacionalni identitet. Onda smo imali, na primjer, festival savremenog makedonskog filma, gde se sa filozofskim fakultetom bile projekcije tri dana makedonskog savremenog filma, koji je otvorio njegova ekscelencija, ambasador Ljubiša Georgijevski, i to je bila prilika da Makedonci vide projekcije na makedonskom, tako da, zato što nema toliko filmova, čak ni na televiziji toliko makedonskih, ali to je, eto, bila prilika da ljubitelji sedme umetnosti pogledaju i to. Onda književno-poetske večeri, gde se predstavlja književnost. Svake godine neki najveći predstavnik književnosti, kao ili pisac ili pesnik sa prostora Makedonije, prezentuje se ovde
ne samo nama, nego i ostalim nacionalnim zajednicama i većinskog naroda, i to u Zavodu za kulturu saradnja imamo isto tako u Zavodu za kulturu, sa lokalnom samoupravom imamo, znači, filozofski fakultet. Znači, ta kulturna autonomija je dosta... Ali koliko sam razumela iz vašeg govora sada, i ta kulturna autonomija je poprilično podržana od strane državnih institucija. Jeste, jeste. Pa, sami zakoni nam omogućavaju da negujemo svoju kulturu, tradiciju i jezik. Tako da je to bogatstvo da zakon omogućava da možeš da neguješ bez ikakvih problema svoj kulturni identitet. Nacionalni identitet. Evo, zataćemo trenutak sa razgovorom i pozvaćemo naše gledalce da nam se priključu u razgovoru. 522-733 je linija koja je otvorena za vas. Večeras govorimo o životu nacionalnih zajednica u našoj zemlji, a večeras konkretno baš o životu Makedonaca. Pa, ukoliko imate možda nekih pitanja ili komentara, rado ćemo sa vama porazgovarati. Evo, vi ste pričali sada o kulturi i o tome kako se ona neguje. Kako to radi vaše udruženje? Vi ste rekli, spomenuli ste, postojite večeri, ali kako za sve vreme koliko postojite, kako se to neguje kultura? Na koji su to sve načini? Ovako, udruženje je formirano 2006. godine i ona predstavlja pravni naslednik Društva Jugoslovenskog makedonskog prijateljstva Šar planina, koja je podružnica iz Beograda. Mi smo, znači, kao što sam napomenula, da morali smo da se preregistrujemo zbog apliciranja na javne konkurse. Društvo ima, udruženje ima oko 60-ak članova. Naravno, aktivnost članova je nekako u zadnje vreme malo opala, ili su nekih problemi porodičnih, finansijski ili šta je znam, onda, a inače organizovani smo, imamo aktiv žena, imamo svoj statut, svoj delovnik o radu, upravni odbor, skupštinu, onda imamo aktiv žena organizuje radionice, imali smo radionice tkanja, crtanje na staklo, tako da aktivnosti, treba da se formiraju folklorne grupe, nemamo još, ali trebamo formirati, mada kažem, folklor nije tako bitan, ali treba negovati i izvornu makedonsku pesmu, koja Makedonija je prepoznatljiva, makedonski melos, jel? Tako da mi imamo, znači, dosta aktivnosti, i tribine, i književne poetske večeri, i manifestacije. Mi smo, ajde tako da kažem, počeli prvi na teritoriji Vojvodine da negujemo kao dani makedonske kulture. Svake godine su sa različitim sadržinama, a to je povod, 24. maj je dan našeg udruženja, jer naše udruženje nosi ime Ćirila i Metodija, slovenskih prosvetitelja, i drže se predavanja o njihovom radu, odnosno o uticaju slovenske pismenosti i kulture, koje nije samo za Makedonce, nego i malo šire bitna. Onda književno-poetske večeri svake godine prezentujem po jednog od pesnika, na primer, ili pisca. Počeli smo sa Kočo Racin, koji je poznati ne samo za Makedonce, nego i za ostale nacionalne zajednice većinskog naroda. Tako da je bilo to, na primjer, zbog godine rođenja, dani u Velesu se održavao Racinovi susreti.
pa onda smo pričali o Blaže Konevskom, koji je reformator, tako da kažem, jedan od osnovopoložnika makedonskog književnog jezika, i svakako da predavanja su držali akademici, profesor akademik Ivanović Radomir iz Beograda, koji jako dobro poznaje makedonski jezik i uopšte književnost i kulturu. Onda Aco Šopov, Slavko Janevski, Mateja Matevski, Kole Nedeljkovski. Znači, svake godine po jedan od pesnika ili pisca predstavljamo, da i mlada generacija čuje i upozna se sa stvaralaštvom makedonske književnosti. Izvinjavam se što vas prekidam, imamo nekoga na vezi, pa samo da čujemo. Halo, dobroveče. Dobroveče, pozdravljam vas i vašu gošću. Izvolite. Kažete vi meni, kako vi reagujete kada dobijete račun, recimo, Telekoma i tako dalje, kada ono ispisano latinicom, i kako vi to smatrate, da ste vi ravnopravni, da ste vi, pošto vi pišete ćirilicom za razliku od ovih ovde, ovi ovde da im je pisati na 100 jezika, to 100 pisama, oni nemaju veze sa državnošću i sa jednom državom, nego eto tako, imamo svi prava, svi pišemo kako hoćemo. Kako vi reagujete kad dobijete račun na latinici? Hvala lijepo. Hvala lijepo i vama na uključenju. Evo jedno vrlo zanimljivo pitanje očuvanja pisma, koje je zapravo vrlo aktuelno i u samoj Srbiji. Ali evo, možete da odgovorite na pitanje. Pa, mi se trudimo da negujemo ćirilično pismo i pišemo, a to što dobijemo račune, to ne zavisi samo od nas. Tako da to je, mi možemo, gde imamo službena upotreba jezika, da tražimo i zahtevamo da nam se piše ćirilično. Ali kako se to čuva pismo? Evo, kod nas ima dosta polemike kod toga, da li ćirilica, da li latinica, šta je naša, šta nije naša, šta treba da bude u Srbiji, šta ne treba, iako je Ustav jasan i nedvosmislen. Ali kako se to čuva pismo? Pa, pisanjem... Kako vi čuvate svoje pismo? Pa, govorom i pisanjem ćirilicu. Znači, pišemo ćirilicu. Znači, negujemo i očuvamo na taj način. Znači, pisanje. I to je, da. Evo imamo još nekoga na vezi. Halo. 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 Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, slušamo vas u programu. Javila sam se u vezi ova gospođa što se sad prejavila. Kako se osjeća meni je kao Makedonci, koga dobijemo neki račun ili to na latinica, samo da zna da nije, ne se osjeća me nikako uvreden ili nešto što je latinica ili ćirilica. Nije smo učili u školu i ćirilica i latinica. Tako da nam je sve jedno kako je. I drugo, da pozdravim Vasku i da kažem da dobro vodi udruženje i da sam jako zadovoljna. Inače, ovde Verka. Hvala. I pozdrav za sve. Hvala i vama što ste uključili u program. Laku noć. I evo, naša gledateljka deli vaše mišljenje, ali ona rekao, kaže, ma nama je sve jedno kako je, da li na ćirilici, da li na latinici. Da li se nemoj da dozvolimo da nam bude sve jedno za takve stvari? Pa, znate šta, ja sam i malo pre rekla da gde je službena upotreba jezika, onda se normalno koristi i jedno i drugo pismo, a gde nije, ne možemo toliko da dobijemo, da se, aj tako da kažem, da se pobunemo, jel? Znači, samo gde imamo
službena upotreba jezika, tu može. Onda su ta prava u tom delu ispunjena. A ovde u Vojvodini je službena upotreba jezika i ćirilice i latinice, tako da to je, zbog toga je verovatno, zbog toga se koristi računi. Mada ja vidim da informatika, na primjer, piše ćirilicom. Tako da... Evo, imamo još nekoga na vezi. Ne znam da li neko želi da kaže nešto na ovu temu ili neku drugu, ali evo, saslušat ćemo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Jel me čujete? Da, odlično vas čujemo. Dobro večer. Mene interesuje, vi znate vrlo dobro da je ovde u Srbiji u službenoj upotrebi isključivo ćiriličko pismo. Radi se o pismu. I prema tome vi ne možete reći da je u ćiriličkoj upotrebi, u državi je u upotrebi i latinsko i ćiriličko pismo drugo. Drugo, vi možda ne znate ili trebali bi da znate da Makedonci iz alkaloida kad šalju nama lekove pišu na latiničkom pismu navodno da to traži naša država, da se isključivo na latiničkom pismu objašnjavaju lekovi. Molim vas, kako to komentari, ako ne znate, obratite se alkaloidu, pa ćete čuti šta će vam oni reći. Ja sam takvo iskustvo imao i molim da mi odgovorite na to. Hvala lepo. Hvala i vama na uključenju. Evo, nisam baš sigurna koliko smo mi kompetentni da kažemo da li Srbija traži ili ne traži da to bude na ćirilici ili na latinici, ali ono što... Mislim, ja sam iznenađena od ove konstatacije, ajde tako da kažem, da se traži. Ja mislim da se ne traži. Ima dosta lekova koji pišu na, na primjer, evo, ruske lekove koji su na ćirilicom, ja? Tako da čudi me da je da država traži da se piše na srpskom. Mislim, ne znam. Jel mora da ima prevod i na jednom i na drugom jeziku, ali suština je da je ćirilično pismo i bi trebalo da bude deklaracija ćirilično pismo ispisano. E sad, da li postoji neki dogovor između, to već nije naša kompetencija. U svakom slučaju, pismo kao pismo, nešto što treba da se neguje i nešto što svakako oslikava i kulturu i jedan čitav narod. Naravno, jer ćirilično pismo je jedno od, ajde tako da kažem, najstarijih, jel? Pismo neguje se od 13. veka pa na ovamo. Tako da... I time treba da se ponosimo. Evo, imamo još nekoga na vezi, pošto smo stigli do samog kraja večerašnjeg druženja. Ovo će biti ujedno i poslednje uključenje za večeras. Halo, dobroveče. Ja ću vam reći nešto. Kažite. Bekutan proizvodnja, bekutan proizvoda. Ja sam s njima razgovarala. Čovek mi reče da je naša država, tobož, naš narod, kojeg ja ponekad grzim zato što se ono što se voli nekad i grzim, kaže da mi narod tražio, odnosno političari, odnosno država tražila da se bekutan ispisuje latinicom. Prema tome vi jako mnogo ne znate ili nećete da znate, ali to je prava istina, jer je do pre godinu dana se bilo ćirilično ispisano i samo ćirilično, jer čovek kada je državotvoran, on zna kako treba da piše i zna njegovu državu i zna svoj ustav i zna šta treba da radi. Vi očigledno mnoge stvari ne znate. Hvala vam što ste se uključili pa nam rekli neke od stvari. Možda želite neki komentar? Pa ja sam rekla da treba da piše na ćirilično pismo, a deklaracija mora da postoji leka šta je ili bilo kog proizvoda na jezika gde se šalje, u kojoj državi se šalje. Mislim, to je praksa u svetu. E sad, što je negde drugačije,
zaista hvala u svakom slučaju što smo saznali nešto možda što nismo znali, ja? Evo, došli smo samo kraju večerašnjih druženja. Kada govorimo o nacionalnim zajednicama, evo sad smo govorili o kulturi, jeziku, pismu i svemu, nekako uopšteno, ali evo, kada vas neko pita Makedonci, ko su Makedonci i šta je ono što uopšteno važi za Makedonce? Šta je ono što oslikava ovaj narod? Pa, prvo su jako druželjubivi, neposredni i veseli. Mm-hmm. Eto, to je osnova. A kad neko kod vas dođe kući i vi kažete ja sam Makedonka, šta je ono čime ih poslužite? Pa, nacionalna kuhinja je isto jako bitna, odnosno negujemo, jel? Svako iz svoje sredine doneo je nešto što je autentično za tu porodicu odakle je došao. Naprimjer, poznato je tavče grafča, odnosno grafče, tavče, obrnuta, jel, to je specijalni način na koji se sprema u specijalnoj posudi. Pasulj je poznat, najpoznatiji tetovac od koji se priprema to jelo. Onda leblebije su isto dosta ovako, i naravno mastika, makedonska mastika je ovako poznata, i naravno tikveška vina, tagaza juki i tako, mislim. Sve u svemu, lepo se neko posluži kada će kod vas. Hvala vam što ste bili večeras naša gošća. Želim vam puno uspeha u daljem radu i naravno dođite nam ponovo na Kanal 9. Hvala na vašem pozivu i meni je bilo prijatno da se družimo i da prezentujemo bar delić od naše aktivnosti koji postoje u udruženju. A oni koji žele da nas posete, inače mi se nalazimo u ulici Braće Ribnikar broj 5 u Novom Sadu i svaki utorak od 18 sati su naša druženja u udruženju. Pa ko je zainteresovan, nek izvoli da dođe da nas poseti. Hvala još jednom što ste bili kod nas. Hvala i vama. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili uz program naše televizije. Naravno, ostanite uz Kanal 9, a u ime ekipe koja je realizovala večerašnji otvoreni ekran, ja vam želim prijatno večer.